pošto tvoj trener nema vremena za mene, ne mogu čekam. Ja sam zvao još pre ovoga, ona otešla tamo, ali to nije bitno. Bitno je da ste pobedili. Bitno je u stvari da ste isterali pravdu. Da se vidi razlika ko je ko. I to je ono što je važno za današnju utakmicu. E, za sledeću će biti takmičenje važno. Da. Se slažeš? Pa tako je. Evo, kao što ste videli, znači, ubedljivo smo pobedili ovu utakmicu, opravdali smo očekivanja. Sada čekamo rezultat utakmice Bela Palanka Vlasotince. Oni igraju od 20 časova, tako da vidimo šta će tamo da se desi. Onda, ako, na primjer, Vlasotince pobedi, to će biti 1-1. Jer četiri razlike je samo bila za da. Da. Onda ćemo videti, to je drugi polufinalni par. Pa, nadam se isto dobroj borbi kao što je bila danas. Da, i ti ja znam onako u poslosti da je Pirot bolja ekipa od obe, ali treba to pokazati na terenu. Da, nikad se ne zna. Evo, da, u Vranju jeste da smo bili bolja ekipa, ali sticajem okolnosti, nije to što to do izražaja. Ako kad sve završimo, onda ćemo da podvučemo liniju. Da. Čestitam.